teori, mutta Jebora Tuk Lektir. Ode mi! Jo, imam jedan dobar video da ti pokažem. A šta misliš da ovog ponesem u kući? Šta kažeš na to? Jel? Pa uginut će da u kući, bolje da ga pustimo. Šta misliš? A vi koliki je? Pa možeš ga ponijeti ako hoćeš. Aj, hoću. Hoću. Daj ga sam ovako jednom sa strani. Pa snimam sad, a hoću da ga uslikam jednom. Aj ga snimaj malo. Čekaj ovako malo da pronijem. Ide mi sunce u aparat. Cool. Kako uspiješ tako uhvat leptira? Eto, zato što sam bio od 4 godine sam vježbu leptirove hvatat. Od 4. godine? Ja. Ili 4 godine ukupno? 4 godine, puni. Mogu sam hvatat. Pa kako, jel ga moraš brzo ili kako? Ovako biti, evo sad rekao da je on na onom tam svijetu. Evo na ovoj tu bilo radi. Ja. Vidite sad da ide ko bilo polako. Gdje ti ja uspije? Tako moraš mu se zapravo prišunjat polako i onda kad dođeš taman da ga uzmiš onda brzo, jel? Vidi, nije, evo sad to na svijetu. Vidi, ja ovako idem polako. I onda samo ovako brzo prste na njega. To. E tako, što je probati jednom? Pa neću sad onaj... Može mi pobjeći pa onda... Razumiš? Ajmo sad. Kući? Ja. Ajmo. Pa da ga ponesem. Dok. Ajde.